I dok se letom jata za New York sve više približavamo svetu, svet je ovih dana i kod nas. Naime, Beograd je postao domaćin internacionalnog kongresa organizacije AIESEC, manifestaciju Globalno selo, Dan tolerancije, koja je okupila 550 učesnika iz 85 zemalja. Svečano je otvorio ministar ljudskih i manjinskih prava Rasim Ljajić, a učesnicima i gostima obratili su se gradonačelnica Beograda Radmila Hrustanović i pomoćnik ministra Vero Živojin Stjepić. Ja očekujem da će slike sa ove manifestacije obići ceo svet. Mi imamo učesnike iz 85 zemalja i ovo je prilika da pokažemo i Beograd i Srbiju i Crnu Goru u jednom drugačijem svetlu. Verovatno da ima učesnika koji dolaze sa određenim stereotipima. Mi smo među 5 država u Evropi sa najvećim procentom manjina. Beograd je najmultietnički grad u čitavoj Evropi i ovo je još jedan dokaz da ljudi različitih vera i nacija mogu da žive zajedno, da razlike treba poštovati, ali da sličnosti među ljudima treba unapređivati. Mislim da je slogan ove manifestacije Globalno selo, tolerancija nešto što u stvari pre svega mi stariji moramo da učimo možda od mladih, mada je red da mi stariji učimo mlade. Mislim da je reč tolerancija jedna od najvažnijih reči na svetu. Ja bih volela evo da i ova ovde manifestacija bude neka dobra lekcija svima nama, da evo možemo svi zajedno, i veliki i mali, i žuti, i crni, i beli, i oni koji se klanjaju i koji se mole i koji su ateisti, dakle svi zajedno stvarajući neki bolji svet. Ove godine AIESEC Jugoslavije, odnosno sada Srbije i Crne Gore, proslavlja svoj 50. rođendan, pa samim time dobili smo organizaciju najvećeg seminara u AIESEC svetu. To je prilika da svih 85 zemalja predstavi svoje kulture. U našoj zemlji je veoma lepo, ima prelepih mesta, divnih plaža, tradicionalnih jela, ali sve je to veoma teško opisati. Najbolje je ako možete da dođete kod nas. Ovde je prelepo, mada je mnogo vruće jer mi na to nismo navikli. Ljudi u gradu su veoma fini i pomažu nam oko svega. Zgrade su prelepe i sve je ostavilo veoma dobar utisak.